Kao i ostali poslanici SNS-a iz Kragujevca, i Biljana Ilić-Stošić je najpre bila član Srpske radikalne stranke. Aktivno bavljanje politikom započela je 2006. da bi nakon izbora 2008. postala deo odborničke grupe radikala u Skupštini grada. Kada je u septembru iste godine došlo do cepanja stranke, ona prelazi u novo osnovani odbornički klub Napred Srbijo. Po osnivanju gradskog odbora u Kragujevcu izabrana je za jednog od tri potpredsednika. I u aktualnom sazivu je odbornica u Skupštini grada, a po prvi put dodeljen joj je i poslanički mandat. Veruje da će zajedno sa svojim kolegama uspeti da kod građana promeni sliku o predstavnicima vlasti. Mi smo se dogovorili, svako od narodnih poslanika ima dan kad je dežuran u stranci. Dogovorili smo se da nam telefoni ne budu isključeni. Naravno, građani su nas izabrani, mi smo u službi građana, makoliko to zvučalo kao fraza, to je zaista. Tako da, eto, vidite, nama je stranka puna, ljudi dolaze, mi te ove njihove probleme beležimo, pokušat ćemo da rešimo sve što možemo, tu smo. Zaista cilj nam je da izmenimo sliku ljudi o nosiocima javnih funkcija. Dosadašnji nosioci javnih funkcija su prosto tu sliku ogadili građanima i građani su s pravom ljuti i vreme je konačno da se nešto promeni. Narodna poslanica Biljana Ilić-Stošić veruje da će kroz poslanički mandat ostvariti neki od svojih ideala, jer, kako kaže, politikom i treba da se bave samo ljudi koji imaju ideale i spremni su da sve podrede njihovom ostvarenju. S obzirom da je sada jedina žena među kragujevačkim poslanicima SNS-a, očekuje da bi u budućnosti više stranačkih koleginica moglo da sledi njen primer. Ja se nadam da nisam samo broj i da nisam samo deo one obavezne kvote. Naša stranka je posebno poznata po tome da ima više žena nego što ta famozna kvota zahteva. U sve to samo mogu da kažem da je neophodna pomoć i podrška porodice. Biljana Ilić-Stošić je zamrzla svoje radno mesto profesora etike u medicinskoj školi u Kragujevcu, pošto će biti na stalnom radu u Skupštini Srbije.